Šta mislite, da li bi on bio spreman i na najgori potez? Da li bi Dodik bio spreman da pokrene rat da bi odbranio sebe, svoje carstvo i svoju rusku poziciju? A više mislim da je pitanje da li će biti primoran, a ne da li je spreman. On sigurno nije spreman na to i mnogo puta on žestoko blefira. Ja njega dobro znam i njegovu politiku, ali ovdje se postavlja pitanje da li će pritisnut obavezama iz Moskve uraditi tako nešto. Međutim, i Milorad Dodik i svi moraju znati da ovo nije 91. Da ovaj narod više nije lud, da nema oni koji su spremni svoje sinove kao što su nekada davali za one zločince Karadžića i Mladića u ovom trenutku dati za Milorada Dodika i to je jedina olakotna okolnost, jer bez obzira na sve ljudi su jako nezadovoljni u Republici Srpskoj i bez obzira što i dalje privid, on ima neku sjajnu podršku i ogromnu, zapravo to samo privid, a nezadovoljstvo raste iz dana u dan i u samoj Republici Srpskoj. Jeste li vi bili iznenađeni onim cirkusom koji on priredio prošle sedmice pred sudom Bosne i Hercegovine i onim njegovim zaista vulgarnim uvredama iznesenim na račun visokog predstavnika gospodina Šmita i američkog ambasadora u našoj zemlji, gospodina Michaela Murphya? Ma nisam. Ja sam od Dodika navikao razne cirkuse i ne može više da me iznenadi ni sa čim. Međutim, neverovatno je bila danas stvar. I pred sudom BiH i pre neki dan u subotu u Banja Luci, kada su okupili ti borci, a dotaču se pojedinačno kroz emisiju nekoliko njih. Dakle, možete misliti apsurda. Čovjek je švercao cigare u toku rata. Ratne profite. Boračka organizacija, tobože boraca, tobože patriota, stoji i predvodi ih ratni profiter ili Mile Ronhill. To dovoljno govori o apsurdu čitave priče, o činjenici da su se ti isti borci, ne kažem svi, nego oni koji stoje iza njega i s njim, prodali za sitni interes, a vamo se pucaju ogromne patriotske priče. Je li one šuplje, više ovo je Srbija, mi nismo BiH i tako dalje i tako dalje. A ne shvataju ni taj Dodik, ni ti nesretnici da bez Bosne i Hercegovine, je li to njihova zemlja, da ih neće niko ni u Beogradu, ni u Zagrebu, nigde. Ne moraju meni pričati, ja sam odrastao u Beogradu. Zapravo nikad niko iz Beograda nije rekao, dobro, cepite se, dođite. To nismo čuli nikada.